Još jednu, imamo još jednu. Dobro. Dobro. Dobro ti stoji. Moram da kažem ono kad sam ja bio kod... Pa dobro, sad je još jedan čovjek. Pa jeste. Kako ste vam zoveš, Timo? Mi šta bi... Stalno izgledite ovdje ili samo večera? Večera, samo utoko. U ekskluzivno, pazi. Ekskluzivno. Takvo je tkanje tepiha. I ima to crno tkanje da ne... Ide crno na belo što tebi ne odgovara. Što meni taktički ne odgovara. Ali meni apsolutno... Vremeno imao jedan pramen, drugoj boji. Jeste, jeste. Tako da samo publika zna da je tepih čist, nego to je to dizajnerski pazar. To je samo jedna fleka od ovce, mislim, pošto je to prirodna, onako što se kaže. Prirodan je tepih. Priznam da je to... Plaću na hemijsko čišćenje i to ne tako malo, ali tepih je u tepih, ali nećemo ništa da menje. Lepo je ovdje, lepo. Nema, dobro. Nema nazad. Izvolite, recite nešto. Ne, nećemo da menjemo kad je reč o tepihu. On pazi, već dugo traje i sad čak i autori, pa još pred mene. Od početka. Tu je 40 godina staro. Prerođen. Istrajat će on još mnogo. Barometar rekao. Samo to nije lako, samo baš im ono skaže. Meni dođe da legne na njega, ali... Avaj. Ali nije uvijek. Avaj, možda glupo. Pa ne, pa ne znam kako mora, što se kaže. Možda se linja. Ali... Stigli prvi. E, i ovaj, ja sam ostavio ovaj brkove samo da bi večera samo Sara putra mora. Dobro, dobro, nije tako strašno, pa par minuta tamo vam ovdje, mislim. Ne, vidi da ti kažem, ti si sigurno... Baš te skidao. Hvala ti, Dušo, možda zadržim to do 10:15 sutra ujutru, jer u pola 11 mora. Meni se muža nagovaram da prosistite. Ivane, pa počeli smo od neke melodije koje najavljuje tvoju emisiju, pa ti kad se setiš svoje prve... Da pričam i dobijem prvo onu povratnu reakciju. Više se razmišlja onda o televiziji. Ja imam publiku. Obišao sam mnogo toga posvetio da mi kažu ili je tematska publika, ili je taši taši tarana scenografija. E sad... Između tog izbora... U Americi se ljudi prijavljaju, žele da prisustvuju u redu. Sigurno ne bi ostali. Ali ne možeš publiku nikada natrži da se smeje. To je velika zabluda. Ako nije smešno, publika se neće smejati bez obzira da li su plaćeni statisti ili su... To unapred upomenete za smeh toliko, za... Misliš da li plaćamo po to? Zadržaj se na smehu, da. Ali trajalo, Ivane, dok se ti nisi pronašao, bilo je tu ambicija da budeš lekar, da budeš vojnik? Sam imao nijednu drugu ideju kako bih došao do toga, da igram fudbal. Tako da je ovo, ali dobro, kasnije sam se bavio nešto. Imaju prednost, mi smo napravili za večera. Čaj tamo čuti, malo čuti. Znači, imaju dana prednost, kažu prva. Prva anketa za večeras, a to je šta prvo pomislite kada... Jeste Ivane čuo ovo? U svakom slučaju da, Ivan ima ekskluzivu, definitivno. Kad se pojavi Adak... Da nema tamo onih ljudi koji sede iza... Ne, ja sam sve to prošao. Da ne nauči, evo. Ne, moram da kažem sad za ovo vezano što vi se frajtujemo sa našim poslovima. Sad kad ti je kao njegoš. Kad se ugugla, tako i kad se uđe... Pa da, ali to je uvek verovatno. Pa da, ali sigurno postoji momenti kada pomislimo da to smo mi, uspeli smo, to je super. Mnogi ljudi to pomisle i tu je otprilike negde kraj, početak naše kraja. Jeste došli nekada u situaciju da sebi kažete da to je moj maksimum? Maksimum ne. Uvek mislim da mogu bolje. Uvek. I to me nekako tera da idem dalje. Pa ima vrhova koliko. Ima, svakako. Ja se sparam parče. Joj, dragi naš predraž. Da zabaviš ljude i da to bude onako lepo i dobro upakovano. Koliko ih je danas teško zabaviti? Dobro, sebe zabavljam, da. Znaš šta, mislim da... Pa Peđa priča vic. Jedan... Ali zajedno sa... Ali saksofonom. Ali nije im lako da rade, to sam htio kažem. Da. Dugo je na vič. Za zvezdu, ali tako biš? Za zvezdu, da, ali ovaj... Zvezdu Danicu, moju sestričinu... Ispričaj na vič, dugo je na vič, ovič. E da, posle... Kako sam da pričam viceve? Ja bi ispričala... Ne, možemo ti oprostimo, ajde, nema veze. Jedan feed, da tako. Ne mora, otkud ja znam tvoje emisije, što mene bitu. Da. Mi smo ovdje da slušamo. Zaboravio sam. Nema veze, aj vozi dalje. Zaboravio sam vici. Nemojte, porosiramo. Sjetit ćemo se. Bar je bilo dobro. Imamo i ona pitanja za tako za... Imamo anketu. Čuli smo šta gledalci misle o Ani Štajduhara. Sad je vreme da čujemo šta misle o Ivanu Ivanoviću. Jer pristojnost nalaže, nećeš gostu da puštaš šta ružno pričanje. Nije, čak nije bilo. Bilo je sigurno. Ja bio u montaži, nema ništa. Bilo je sigurno, ali meni to je sve normalno. Glupo je bilo da svi misle dobro o tebi, znaš, to malo... Pa to je nemoguće. Tako je, znači da si negdje odstupio od sebe.
Mislim, i nama se ne sviđa sve u životu, ali tako? Jeste. I uvek neđemo na fine građane kada ih anketiramo. Dobrođenik je pa ga ste anketirali. I ostao. Pa ništa je došao se iz žetva puta. Iz kojeg garaža došao? Ni iz kog sprata, ni sa kog sprata, ni kako se zove. To je najvažnije. Ni koja kola traži. Može posle. Još na komentare i kritike. Klijeno izvođenje. Divno. Ja samo primećujem stvarno da nemaju baš najsjajnije uslove. Pevači vole da se čuju. Pitam Manu i Nikolu sada, kada se prisjetite svojih početaka, na primer, u emisiji kod Ivana, pa kako je to izgledalo? Kako vam je to na početku kad ste se dogovorili tek izgledalo? Sam početak... Ne, dok rade ima lepu muziku, ali mislim, znamo na što mi... Pa njemu to bilo, ali lično mislim da razlozi zbog kojih Endo traže su legitimni sasvim. Šta je bilo da traže ukraden Nedu? Došlo je i do novog spota za pesmu Neko kao ti. Radili su ga... A bit će i bolji spot. Pa je kao izvijek. Ovo je... To znači da ovo je nevać. Bit će bolji spot. Lepših pesama. Jeli, ja se tebi ukrpao ovaj spot. Kome? A ti se ukrpao ovaj spot? Meni, ne, ja sam rekao Ani već. Bito da je šereno tako. Ne, ja volim da bude malo golotinje u spotu, mislim da to... Bit će bolji spot. Rekao i moj kolega Sara, pa bit će bolji spot. E sad imamo... Bili smo i na ulicama Beograda, koleginica Jelena Manić uradila je još jednu anketu. Jedini pretpostavljam ili demonja ili ja. Nema. Da. Sad gospodina nismo ovaj put, nego... Ti si ga reći. Ali je strašno. Ali ja, si izbacivo nešto. Svi te hvale. Si čistila. Drago mi je jer je ona donela jedan divan pečat nečega što je bio neki početak te vrste, takvih vrste emisija i u našoj zemlji. Dobro, nije jednostavno i malo je tržište. I malo je ljudi koji možeš i da dovedeš. Pa ima i toga, ali ja sam... Baš zbog te percepcije neke stvarnosti i svega toga, ljudi to oživljavaju ponekad kao osobu koja je posveđena sa svima. To nije tako. Ja, pa da, pamćam. Pa ja sam malo mlađi od tebe. Ja se nekako ono što gaš ne sećam. A ne znam šta, ali nije u redu da te... Vidi ga, demon ima 2 metra, on treba se svanje. Veliko pomjerenja, negde nešto kao... Pa bilo je preki dan. Da ti gledaš, bro? Ne, kažem, treća tema, Brisel, uste vas dvoje. Treća tema. Ne, bre, pa to je, bazi. Gde si bio, reci mi, molim. Evropska komisija to najavljuje da ste. Da, da. Ketri nešto, no. Ne, i Oli Ren, mada on odlazi, ali on tamo. Bila je sličica tajnih pregovora u jednom našom klubu, sedite, onako, razgovarate. Što ti čitaš zemljače? Ja ne znam, stvarno. Ovo, ono što je bitno da... Ja razumem, to je autoetično. Nije, zato što ona i ja se nikad nismo sreli u životu. Jednom smo bili na aerodromu u isto vreme. A što ne pozvaš emisiju? Pa što da je zovem, kažem. Pa mislim da se sretnete. Pa i nemam neku želju da je sretem, nisam, kako ti kažem, nemam neku ja želju ni da je srećem, niti bilo šta. Mislim da smo mi smanjili to spominjanje nje, ekvivalentno njenom pojavljivanju medijima. Mi uvijek tako reagujemo, ko je aktuelan, mi se njime bavimo. Ona kada tu malo ispliva, ima neke te akcije svoje i to, mi se tu malo pozabavimo. Kad je mirna ona, mirni smo mi, to tako ide prema svima. Dobro, pohvalio sam koncert na Ušću, to je fair od tebe bilo. Da, da, da. Mislim da je takav spektakl Beograd zaslužio. E sad, Daniela ima pitanja za Anu, tako? Pa ne. Ima. Sugrađani naši, Peđa, imaju pitanja i za Anu. Mi smo pripremili pitanja za sva tri gosta, pa pogledajmo. I za Mareta. I za mene.